Koliko ima? 14.000. E, Boga mi kunim, ti se svaki put sve podijelim. Sad ću ovako 5.000. 5.000 ću ostaviti za sebe. Ovo ću podijeliti ovim... Podijelit ću pet ovim mojim. Ja se bojim da neću pasti. Pas će u krevet. Neće taj pas. Ajde, dajte mimo. Što mi se znamo, ovaj pijan može imati nešto? Pa 6.000 ću se ostaviti. I koliko ima? 3? Da im to podijelim, Boga ima. Ne znam šta je kako oni sirotinja, a ja kad dolazi sad ujutro, oni ko da je došao, da imam jaz. Da razumiješ. Drugi. Nada ima džepa, ne znam gdje. Ne idete na bureću, ne. Na trenutak je izgubio signal HDMI, sad će da vrati. Imamo signala. Šta je ovo? Nemoguće da nas gasi. Da nam gasi. Koliko ima sati? Kako veze, koliko ima sati? Mi možemo da gledamo. 5:15. Nemoguće ovo. Nemoguće, ne možemo dalje sad da gledamo. Šta smo sad gledali? Samo žurku, ne kapiram. Pustite nam da gledamo, šta je ovo? Sad najbitnije je posle žurke. Da. Čuđi. Čuješ? Moguće da će nam ugasiti sad kad trebamo da gledamo ovo. Sad će kao da ugasi da mi spavamo, a? Daj, nemojte nas zajebavati, pustite nam da gledamo sad, posle žurke. Pa šta smo čekali? Do sam bolje, ja sam spavala za vrijeme žurke. Sad nam najbitnije, posle žurke, šta se dešava. Molim vas, produkciju, upalite, nađite signal, ko će ih slušat sad? Ču, nađite signal, aj, signal, to oni bre gasi, šta? Oni nam ugasili, jebote. Pa pisalo je signal. A tako ti je pisalo i kad je trebalo da se upali s to. Zato postoje ove kao društvene igre. Kao ne možemo gledat kad nije live, šta? Pa ili to, ili da bismo mi odspavali sad da možemo sutra gledamo od 11, razumiješ? U 6 se spavali, da kad se spavali. Daj, pustite nam, molim vas, pa što radite to, jebote? Ne kapiram ovo. Sad najbitnije bi. Ovo se ugasilo kamera. Ček da vidim. To ste čuli izgledamo. Da, ugasila se ova kamera ovdje. Bila je treperila, crveno je bilo upaljeno. Crveno svjetlo. Sad svi ovamo čuje nešto. Sad je ovamo crveno, a bilo je na ovoj crveno. Daj, molim vas, produkcijo, pustite nam da sad gledamo najbitnije. Jebote, je li moguće? Sad nam najbitnije. Vi ćete u svakom trenutku moći da kažete koga želite da vidite i čujete. Pa šta znači ovo pismo? Ne piše kad je live i...
Dakle, ekipa u Riži će pažljivo slušati vaše želje, pa kad neko od vas bude rekao koga želi da vidi i čuje, taj će se i pojaviti na ekranu apartmana. Od ovog mjeseca što ostali. Samo od vas zavisi koga ćete od drugara gledati, kako se ponaša, šta radi, šta kuće. Čekaj, biće. A daj, molim vas, pustite nam, što radite to? Či ti jedi što misli? Da. A jedi. Što da piše što nije? A ja znam šta je sad pojenta, znaš. Uzmi sve to što je ostalo, prebaci tebi. Da čuvaj. Ovaj, ovo. Vatačina ovu... Znam, da me ne isprijete, možda znam. Da ne gledaš. Da ja ne bi gledala i ovo i ono. Pa što je onda pojenta da gledamo ako neće vidimo to što treba da je? Da. Šta je pojenta da gledam žurku? Ti? Kaže, neću. Budi ovdje, vidi, prespavaću i sutra se tjeram u stopički materni odavde. Neću ti nigde. E, vjerujem da hoću. Evo, i sad razmišljam o tome da napravim haos ovdje. Šta, sjedim ovdje kod debil, pa mogla sam zaspati i poslije prvog poljubca i čao. Ne da se ubijam razmišljanjima, ovdje pripremam se za nešto. Ako i onda... Ako pišu u svakom trenutku da možemo, onda trebalo bi u svakom trenutku, jebik. Malo je to sad. Možda stvarno ima neki problem sa signalom. Mislim da je o tom bi trebalo da razmišljaš. Čekaj, Irma, ti si uzela to što sam ja ostavila da jebiš. Pa rekla da nisi. Pa rekla si da je teletin. Pa jesam, ti si rekla da nisi. Ali nisi, hajde. Uzela sam svom komad. Hoću. Ne, ja neću biti ovdje, kune on sam. Ajde, jebate, zatvori se. Ja neću biti ovdje, to je to. Ja ne mogu ovo da izdržim. Ja se pripremam za nešto i onda kao kad trebam da vidim neke stvari, razumiješ, ja sad ne mogu to da vidim. Daj mi ovaj hljeb, ja nabalim. Stavio sam ti. Evo ti i ovaj. Sam sa salate. Istresao sam ja salate. Imao. Ja ću tu. Da radim vidušku. Sad tu. Naperim.